I kao što smo već najavili, naš gost ovoga jutra, gospodin Minja Subota, kompozitor. Minja, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i dobar dan. Dobar dan, u stvari, već davno je dobar dan. Evo, pozdrav iz Srbije. Dečiji kulturni centar Beograda misli na našu decu, misli na ovaj period, mislim, od uvek misli na našu decu, ali posebno sada čini nam se kada je korona uzela sve pod svoje, kada nismo imali mogućnosti da ispratimo onu godinu onako kao što je možda Dečiji kulturni centar planirao. Ishodno tome, evo, pozdrav iz Srbije. Kakav je ovo, Dinsko, dakle ideja za to? Dobro ste rekli da Dečiji kulturni centar se trudio da kroz ovu čitavu godinu korone bude u kontaktu s decom na svaki način, dakle online, s nekim takmičenjima. To su hiljade radova stizale. To je jedna jako dobra ekipa koju Dragan Marić vodi, to su naše mlade osobe, doktori, magistri, ali vredna ekipa koja uspeva to. Dakle, premostili smo i tu. Meni je to drago zbog njih. A ovo ovde. Evo da vam kažem nešto. Da poklonimo gledalcima. Da poklonimo gledalcima. Poklonjamo se. Ma sve poklonjamo. Ima 10, ja mislim. Evo, ko pre se javi. 10, ko se javi. 3, 7, 7, 8, 2, 5, 5. Ako imate decu. Ovo je muzika za decu. Ako imate unuke, javljajte se svima poklonjamo. 3, 7, 7, 8, 2, 5, 5. Evo, Srbija se branila je potom. To je... Ršu napisao tekst, je tako? Kako da ne, domovina se brani lepotom i čašću i znanjem, je tako? Da, da, evo šta je, mi smo, Beogradska proleća također se odvijaju u Dečijem kulturnom centru. E onda, ja sam za ova poslednja što smo imali, tri proleća, rekao, daj da napišem nešto, ali uvek treba pratiti interese dece, vidjeti šta im treba i tako dalje, da bi stvarno to stvaralo što imalo značaja. Ja sam vidio da malo ima tih pesama, u stvari nema, nestale su pesme u školi o Srbiji, o domovini u kojoj žive. I onda sam rekao, rešio, daj da napišemo sa Slobodanom Stanišićem, Ljubom Ršumom i tako dalje, pesme, ali o Srbiji nadahnute da budu poetski na visini jednoj. Znači da naša deca tako pevaju o Srbiji. I u vrtićima, i u školama, i na časovima muzičkog. Da, e, onda smo rekao daj da napravimo, bez obzira na koronu, uspeli smo da izdamo taj CD, da poklonimo školama, vrtićima, svima. Tu su 4 pesme Pozdrav iz Srbije. Primjer, to je lepa pesma Slobodana Stanišića. Već je postala himna ovog našeg velike manifestacije Svesrpskog dečijeg sabora. To su divni stihovi. Plovimo dok žito zlati, niz Moravu sa ti i ja. Miris dunja, svud nas prati, to je naša Srbija. Dakle, ovako nadahnuti stihovi. On je pisao i stihove za ovu pesmu Sloboda. Dobro mi se branile potom, Srbije, ljubavi moje, Sloboda i pozdravi Srbije su 4 pesme. Znači, mislim da će te pesme, već su neke ušle u školu, vidim da u Republici Srpskoj su pevali ovu pesmu Sloboda. Znači, došlo je to do njih odmah, a to je značajno ako pravimo pesme koje su deci potrebne, da one i dođe do njih. Pa evo i vi ste u toj emisiji sada ovde. Mija, evo, recite nam, dakle, 3, 7, 7, 8, 2, 5, 5, imamo diskove koje poklanjamo našim dragim gledalcima. Dečiji kulturni centar, kako su planovi u narednom periodu? Evo, vidimo i dalje nestabilna ova epidemiološka situacija, nismo sigurni kako će sve funkcionisati, sigurno sam da imate planove. Kako da ne? Prvo, mi sve te velike, to su velike manifestacije, kao što su Radost Evrope, Svesrpski dečiji sabor. Mi smo čak i Radost Evrope održali na jedan poseban način. Naravno, nismo mogli zovemo decu iz Evrope, ali smo ih na vreme, 2-3 meseca ranije, pozvali da nam pošalju snimke svojih grupa i nastupa. I onda smo napravili satnu emisiju sa njihovim pozdravima i to su emitovale naše televizijske kuće. Znači, nismo hteli da napravimo tu pauzu. Tako ćemo i ove godine, ukoliko, naravno, daj Bož da situacija bude sasvim drugčija, onda bi to drugčije funkcionisalo. Sve te manifestacije pokušat ćemo da uradimo na poseban način, da se održe, ali da budu što bliže deci, da budu što bliže onome šta su one u stvari. Šta deca zapravo i očekuju. Minja, hvala vam najlepše. Vidimo se uskoro ponovo sa najavama nekih novih aktivnosti Dečijeg kulturnog centra, škole, vrtići će verovatno
dobiti svoj primerak ove muzike. Neka se jave. Neka se jave naši gledalci. Evo, za kraj imam ja nešto. Čekajte, mogu još nešto poklonim. Dve knjige, Laguna dodeljuje Majka ubice i Agata Kristi ubistvo u Mesopotamiji, slučajeve Herkula Poirot, 377-8255 i dve knjige Mačinja, nas 12-oro da zovete. Možda ovo što smo pričali danas nije tačno, Dijana Hrkalović tužila je sve medije koji su napisali da je odbila poligrafsko ispitivanje. Ona je tužila i rekla da nije bila nakljukana lekovima, da ne bi mogla da bude ispita. Ona lekove pije već godinama, a taj da nije znala da će biti ispitana, pošto nije dobila poziv unapred, već su po nju došli policijski službenici. Dobro, jel treba da ponovim svaki put što kažemo? Svako je nevin dok se ne dokaže suprotno. Tako kaže i Dijana Hrkalović, zato ćeš je ti igrati u novoj televizijskoj seriji. I sve tajne ćemo reći. Sve ćemo reći tajne. Poštovani gledalci, hvala vam što ste ovoga jutra bili sa nama. Vidimo se sutra u isto vreme, na isto mesto. Ostanite zdravi i naravno ostanite uz program Happy Televizije. Minja, hvala. Koga Mariću, hvala. Hvala.